Porodična drama o bezuslovnoj ljubavi. Knjiga o tajnama i mudrosti, o moći i nemoći, o porazima i snazima i činstva. Knjiga u slavu porodice. Kada dete počinje da se odvaja od majke? Kada majka počinje da gubi dete? Kada majka počinje da strepi šta može da kaže ili uradi njeno dete? Kada majka shvati da je njena ljubav zaista bezuslovna? Knjiga o duhu vremena u kome živimo, o borbi dobra i zla koje se neprekidno odvija u našoj svakodnevici, u svakoj porodici i u svakom pojedincu. Knjiga koja mlade opominje da im slobodu mogu dati samo oni koji ih istinski vole. Svi ostali koriste obećanja o slobodi da bi ih zarobili. Knjiga koja roditelje podsjeća na neka važna pitanja koje moraju da postavljaju sebi. I na ono najvažnije, gde je, sa kim je i šta radi moje dete. Knjiga o jednoj majci i njenom sinu. Knjiga o veri, ljubavi i nadi. A od ta tri, najvažnija je ljubav. Dok sam se pripremala za pisanje knjige, pomogli su mi njegovo visokopreosveštenstvo, mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski Porfirije, koji je ispred Srpske pravoslavne crkve zadužen za problematiku sekti. Zatim policijski inspektor, gospodin Zoran Luković, koji je prosto u praksi video sve porazne posledice delovanja sekti, i pravoslavni publicista, gospodin Vladimir Dimitrijević. I ovu knjigu je, kao i ostale moje knjige, pročitao njegovo visokopreosveštenstvo mitropolita Amfilohije i dao mi svoj blagoslov za objavljivanje. Roman sam pisala ispunjena toplinom, jer u romanu postoje mnogi nežni i dirljivi momenti koji se dešavaju između majke i sina. Ali takođe pisala sam i ispunjena stravom, pošto sam videla i pročitala sve ono čemu su izložena naša deca. Mladi vole život kao u reklamama za Coca-Colu. Vole zabavu, vole smeh, vole avanturu, čeznu za ljubavlju, spremni su na pobunu, nestrpljivi su, žele sve da iskuse i to sad i odmah. Istovremeno, mladi su naivni, lakomisleni, lakoverni i povodljivi. Mladi su nesigurni. I to su dva razloga zašto vrlo često mogu da postanu žrtve vrlo opasnih neprijatelja. Zato ih je lako prevariti, lako ih je namamiti ispraznim pričama i lažnim obećanjima i navesti ih na poroke, na alkoholizam, na drogu, u prostituciju, u kriminal i u ono najpogubnije, u sekte. Početak je uvek lak, gotovo bezazlen. Sve se dešava tako neosetno da mlada žrtva i ne primeti šta joj se u stvari dešava sve dok ne bude kasno. Jer đavo poznaje ljudske želje, poznaje njihove slabosti i nudi ljudima, nameće im, podmeće, obećava i daje ono što oni najviše žele. I to tako ide sve dok im ne zarobi umove i dok im ne otme duše. Definicija koju koriste francuski pravnici, advokati i policajci, gde se kaže da je sekta svaka socijalna grupa ili pojedinac koja bez obzira na formu organizovanja i način i brojnost članstva vrši, i to su ključne reči, prevarnu zloupotrebu stanja, neznanja ili situacija slabosti pojedinaca, dovodeći ih do stanja fizičke,
materijalne ili psihičke iscrpljenosti. Znači, ključne reči su stanje neznanja i situacija slabosti i ključna reč bi tu mogla da bude manipulacija. Sekte nisu goniči. Ne, sekte su pratioci ljudskih potreba. I tragom svojih potreba ljudi ulaze u ove, da kažemo, kaveze bez zidova, u zatvore bez zidova i ono što je opasnost kod sekti i kao jednog od najdestruktivnijih fenomena današnjice jeste ta početna nevidljivost, stvari koje dakle postaju vidljive tek kad su u dubokoj fazi destrukcije i kad je teško pitanje kako vratiti nekog tada. Niko neće ući u sektu da bi izvršio samoubistvo, to mu se ne kaže prvog dana, nego mu se nudi šansa, nudi mu se nešto što je dobro, pozitivno, a tamo kad se to dogodi se najčešće na zaprepašćenje njegove okoline. Niko nije znao za nešto što je bilo i traje već par godina. Od pripadnika sekti se stvaraju dobrovoljne žrtve. Znači, neko dobrovoljno ulazi, a kako izlazi, to je drugo i to je posebno i teško pitanje. Žrtve sekti najčešće su mladi, ali nisu žrtve samo oni. U svetu danas postoji oko 2000 sekti, a u Srbiji ih radi nekoliko desetina. Oni imaju svoje časopise, imaju izdavačke kuće u kojima objavljuju dela, kojima propagiraju svoje učenja, pojavljuju se na sajmovima knjiga, imaju web sajtove. 1966. godine osnovana je zvanično Satanina crkva, a postoji i Međunarodno udruženje veštaca i veštica koji imaju svoje ispostave i u Beogradu. Sekte vešto šire svoj uticaj na one koji su radoznali i željni novih saznanja, a koji nisu svesni toga od koga potiču ta saznanja i kakva su ta saznanja koje im se nude. Čovjek je pre svega, iznad svega homo religiozus. To znači da ima potrebu za Bogom. I oduvek kroz Boga traga za smislom postojanja i s ove i s one strane groba. Upravo to polje potrebe za Bogom danas se razvilo u jedno veliko tržište religija, gde se, pored istorijski nama poznatih vera i puteva koji vode ka Bogu ili su pokušaj da se dođe do Boga, imamo mnoštvo različitih religijskih grupa i te grupe sve više i više se umnožavaju i uglavnom nam dolaze kao svojevrsni kokteli, mešavina onoga što mi tradicionalno znamo pre svega kao hrišćanstvo, ali uzima se samo poneki deo iz evanđelja, iz našega iskustva i nakalemljuje se na istočnjačku duhovnost koja u osnovi izvire iz hinduizma. Dakle, dolaze mnoge religijske grupe u Evropu i u Ameriku koje govore o miru, govore o ljubavi, o samospoznaji, o harmoniji, o večnosti i uglavnom se predstavljaju kao duhovnosti istoka, iako tu nije reč o autentičnim istočnjačkim religijama, kakve se kroz vekove tamo praktikuju. Kada dođu na naše prostore, oni kažu ovo nije protiv pravoslavlja. Naprotiv, vi treba da budete pravoslavni, da praktikujete svoju veru, ali postoji jedan viši stupanj duhovnosti, a to smo mi. Dođite kod nas i naučit ćete se dubljoj molitvi, dubljoj samospoznaji, boljem načinu da upotrebite sve svoje potencijale, boljem putu da se sjedinite sa kosmičkim, bezličnim božanstvom i tako dalje. Kada kažemo mir, harmonija, ljubav, večni život, mi smo dužni da
imajući svoje hrišćansko, evanđelsko iskustvo, na osnovu njega protumačimo i vidimo šta se krije iza tih reči. Jer gotovo po pravilu ove grupe, kada dolaze na naše prostore, naravno da neće otkriti šta su krajnji ciljevi i šta se zapravo krije iza tih pojmova. Problem je kod ovih grupa u tome što oni koriste pojmove koji su već nama poznati sa određenim sadržajima. I mnogi ljudi na lepotu reči, s druge strane, s potrebom za ljubavlju, za mirom i harmonijom, misle da se iza ovih pojmova kriju i te vrednosti i ti sadržaji. Zato je važno da onaj koji bira zna šta se krije iza fasade, šta se krije iza pojmova, kakvi su sadržaji. Sekte koriste i manipulišu stanjima slabosti pojedinaca, stanjima zbunjenosti, konfuzije, neizvesnosti, nudeći neke svoje izlaze, neke svoje recepte. I ne treba tu imati iluziju da su to neka krupna znanja, da su to neke filozofije. Ne, to su lake discipline, lake rečenice, laki recepti. Stalnom i čestim ponavljanjem takvih seansi, takvih obreda, takvih rituala, neko ko je tu ušao u takvu jednu priču biva podvrgavan redovno sa tim ritualima i na neki način biva i zavisnik od tih rituala. Ne smemo da zaboravimo tu jedan vrlo važan faktor, a to je faktor ucene, jer on je ušao u tu priču, on je pristupio nekom svom magu, guru, nekom vođi, upravo sa tim problemima. Njega je neko saslušao, njemu je neko predložio rešenje, a sa druge strane, mladić, devojka koji ulazi u ovu priču, u ovakvu grupu, je otvorio dušu i ispričao neke svoje probleme, neke svoje životne situacije. Moramo imati u vidu da su oni u tu priču ušli široke duše, otvorenog srca, bez neke zrelosti. I da su to što su poklonili učenju, guru, vođi, da je to nešto što su oni jedino imali. To je sad u rukama nekog drugog i neko drugi oblikuje život, oblikuje dušu tog nekog prispelog mladića ili devojke. On nastavlja kroz svoju lojalnost grupi, on nastavlja sa tim ritualima i ti rituali bivaju sve obskurniji, sve teži. Kad uzmemo u obzir tu postupnost, onda možemo da shvatimo da njemu odlazak na groblje ili baratanje sa nekim žrtvama u krvi ili sa nekim ritualima koji su obskurni, koji su teški, koji navode na neke destruktivne misli, na neke destruktivne radnje i na neke stvari koje su protivprirodne, da to više nije njima daleko od prakse, da njima to nije daleko od onoga što su prošli u tih 6 meseci. Moramo imati u vidu da se efekti i opasnosti koje vrebaju mlade manifestuju i kroz samo učenje koje ne mora da bude neposredno davano od neposrednog misionara. Često puta se te potrebe zadovoljavaju posredno, kroz neku literaturu, kroz knjige, kroz internet, kroz Facebook, znači društvene mreže. Onda moramo da vodimo računa da tu ne mora da bude samo fizički prisutan misionar, ne mora da bude fizički prisutna organizacija, ne mora da postoji neka zgrada gde neko odlazi i gde neko ima seanse, meditacije, nego da to jednostavno može da bude davano posredno nekom poštom ili komunikacijom sa internetom. Sekte podrivaju nacionalnu bezbednost, ruše temelje crkve i države, uništavaju pojedince i porodice, uništavaju čitavo društvo. Ono što je bitno
istaći jeste da, i što je posebno destruktivno, jeste kod sekti da okrivljuju, znači ciljano, u toku te misije, u toku pridobijanja, vrbovanja mladih, okrivljuju porodicu, mladića ili devojke koji pristupaju sekti. Nisu oni sami krivi, kriva je porodica zbog toga što oni nisu ispostavili i pokazali svoje pune životne kapacitete. U takvom jednom kontekstu, gotovo po pravilu, ako čitava porodica ne pripada, recimo, nekom od takvih pokreta, onaj koji pripada, on se pre ili kasnije potpuno otuđuje i udaljava od svoje porodice. Smisao života za nas hrišćane je zajednica. Čovjek nije samac. Ako je samac zatvoren u svojim monadu, on je već sad ovdje u paklu. Ostvaruje se i realizuje kao biće zajednice, kao ličnost koji izgrađuje svoje postojanje u zajednici ljubavi sa drugim čovjekom. Da bi jedna ličnost bila potpuno obrađena, da bi joj, kako se popularno kaže, bio ispran mozak, da bi potpuno potpala pod uticaj gurua i sekte, potrebno je da se prvo odvoji od porodice, a najbitnije je da se, dakle, toj osobi potpuno izobliči ličnost majke, odnosno da se potpuno odvoji od majke. Kada majka počne da gubi dete? Ne znam. To se dešava polako, gotovo neosetno. To se dešava skriveno, ispod onog vidljivog, ispod onog što može da se uhvati u reč, u sliku, u doživljaj. Zbiva se nevidljiva drama. Naravno, ta velika promena, taj odlazak, ta izdaja može da se nasluti. Ali majka više voli da zatvori oči, da zavara srce, da potisne sumnju. Tako joj je lakše. Majka sa začuđujućom maštom nalazi 100 objašnjenja. Doseća se 1000 razloga kako bi opravdala ponašanje svoga sina. Kako bi ga odbranila od sopstvenih optužbi. Kako bi sebe odbranila od sumnje u njega. Majka izmišlja bezbroj lažnih pokrivalica za sve one male nagoveštaje, za sve one znake nesreće koja se približava. A kada u očima svoga dečaka prvi put sretne oči neznanca, kada ga naizad dobro pogleda i zapita se preneražena gde je nestalo ono dete koje je odgajila, sin već pripada nekom drugom. Šta tada može majka? Šta sme? Potpuna pokornost sekti i guru, odnosno duhovnom vođi, počinje odvajanjem od porodice, a završava se ili ludilom ili samoubistvom, a vrlo često i ubistvom i samoubistvom. Posljedice ne možemo i ne smemo posmatrati samo kroz neke, da kažemo, kroz neka krivična dela, kroz ubistva, samoubistva sa kojima neko, nažalost, završava. Naravno da je to najteži završetak, epilog nečijeg boravka u sekti. Ukoliko neko praktikuje neke od tehnika koje deluju u psihomentalnom smislu i mogu da utiču neposredno na psihičko zdravlje pojedinaca koji su pristupili sekti ili koji su pristupili učenju. Znači, ne moramo imati otvoreno žrtvovanje, ne moramo imati nekog ko je izgubio život, ali imamo nekog ko je izgubio zdravlje, nekog ko je izgubio posao, nekog ko je izgubio društvo, nekog ko je izgubio vezu sa okolinom. Druga situacija jeste kad tragom sektnih učenja neki pojedinci dođu do nekih krajnosti. Onda imamo žrtvovanje životinja, onda imamo okrutne rituale, imamo inicijacije koje podrazumevaju i na kraju krajeva i prostituciju, i žensku, i mušku. Imamo na kraju krajeva i slučajeve gde da bi bili dosledni u praksi koju sprovode, imamo i slučajeve samopovređivanja, da bi se svojom krvlju poklonila žrtva
nekom slugi satane. Umilostiviti satanu, to znači pokloniti ono najvrednije što je Bog dao, a to je život. Znači, na prvom koraku neko nije ušao u sektu da bi izvršio samoubistvo, ali već u 19., 20., 21. koraku on već razmišlja da je njegova misija ovde završena na zemlji i da bi se trebalo završiti tako što se pregazi, odnosno pogazi do kraja ona vrednost koju je dobio od Boga i da samim tim sam postane deo satanskog carstva. I često puta i ne znamo, imamo samo samoubistvo i samo vidimo da je iz određenog oružja neko prekratio sebi život, ne znajući šta je pre toga bilo, kako je tekla priča i šta je prethodilo i šta je navelo tu osobu da digne ruku na sebe. To je jedan, dakle, uredan sistem, jedan uredak postupak stvari, dešavanja, rituala koji od jednog mladića koji je naš komšija, koji viđemo na ulici, stvara i priprema ga za taj najstrašniji čin. To su one teške situacije koje onda privuku pažnju javnosti, međutim tada je najčešće kasno. Znači, u jednoj situaciji imamo gde pripadnik sekte, najčešće satanizma, oduzima život sam sebi, a u drugoj situaciji imamo kada on oduzima drugi život, drugog koji je nedostojan da živi i gde mu je glas satane ili glas nekrofona u nekoj drugoj situaciji javio da to treba da uradi. Ili gde mu je neka vračara rekla, ili gde mu je neki guru rekao da treba da uradi taj poslednji završni čin. I da uopšte ne treba da ima grižu savesti, jer, kako bi rekao Aleister Crowley, otac savremenog satanizma, ubijajte stoku, veliku i malu, zatim ljude. Mi danas živimo u jednoj totalnoj konfuziji. Želimo da živimo kao što se živi na zapadu. Čini nam se da je to što dolazi sa zapada mnogo lepše nego što imamo ovde. Da su ti ljudi tamo pametniji, prosvećeniji i bolji. Zbog toga nekritički primamo svaku glupost koja nam stiže. A pošto smo nedovoljno utemeljeni u hrišćanstvu, mi ne umemo da prepoznamo kojim duhom je nadahnuto to što dolazi do nas, to što nam se nudi i nameće, to za čim u stvari srljamo. Tako često i ne znajući šta radimo, učestvujemo u zaveri protiv Boga. Naprimer, poznavala sam majku koja je nosila krstić oko vrata, koja je slavila Vaskrs, Božić i krsnu slavu, koja je svoju decu poslala na veronauku, a u isto vreme organizovala im je proslavu Noći veštica. Kada sam je pitala zašto to radi, rekla je: to je super, to radi ceo svet, pa kad mogu oni, što ne bi mogli i mi. A i deca se raduju. Jeste, deca se raduju, ali raduje se i đavo. A sa đavolom nema igre i ništa što se radi sa njim nije bezazleno. Đavo to zna, a mi ne znamo. Dakle, nije dovoljno slaviti praznike i staviti krstić, treba živeti kao hrišćanin. Uzrast koji je meta i koja je ciljna grupa gurua sektaških misionara jeste otprilike negde od 12. 13. godine pa naviše. To su godine kada se neko lagano uvodi u neki sistem sektnog učenja. Naravno da to ne podrazumeva neke teške i duboke seanse, meditacije, ali to su stvari koje su u nivou vrednostnog sistema. Moramo biti oprezni kod bajki, moramo biti oprezni kod magije danas. To više nisu one priče koje imaju srećan kraj i gde se sve završava sa time što su oni živjeli dugo i srećno, imali puno dece. Ne, tu su sada stvari gde se relativizuje dobro i loše, gde se relativizuju vrline i mane i gde se relativizuje pozitivan odnos prema životu, roditeljima i društvu oko sebe i ono što nije dobro. Možda najperfidniji rad Božjih protivnika je kroz popularnu umetnost,
kroz muziku, kroz film, kroz knjige. Gospod naš Isus Hristos rekao je: po delima vašim poznaće vas čiji ste. I zaista mnogi umetnici svojim delima pokazuju da nisu nadahnuti Duhom Božjim, a mi, ne znajući, prihvatamo ta dela i divimo im se. 2007. godine grupa The Rolling Stones imala je koncerte u 30 evropskih gradova. Imali su koncert i na Jazu u Crnoj Gori i u Beogradu. Oduševljeni reporteri pisali su o tim koncertima i evo citiraću šta su otprilike govorili. Kada su odjednom snažni ritmovi ljute sambe odjeknuli kao uvod u pesmu Sympathy for the Devil, cela bina je izgledala kao zmija, a sa vrhova konstrukcije bine odjednom je suknula vatra kao da su je izbljuvali zmajevi. Ljudi su bili ushićeni, zavrištali su radosno. Mick Jagger ih je na srpskom pohvalio kako divno izgledaju i posle tih reči nastalo je još veće oduševljenje. Naravno, reporteri su propustili da kažu da Sympathy for the Devil znači simpatije za đavola i da tih 50.000 ljudi u Beogradu i 70.000 ljudi na Jazu koji su ushićeno pratili svog idola, u stvari su izgovarali reči: Molim vas, dozvolite da se predstavim. Ja sam imućan čovek dobrog ukusa. Tu sam dugo godina. Ukrao sam mnogima dušu i veru. Bio sam blizu kada je Isus Hristos imao trenutke sumnje i bola. Učinio sam da Pilat sigurno opere svoje ruke i zapečati mu sudbinu. Svi ti ljudi koji su iskazali simpatije za đavola, svi ti ljudi koji su plesali sa gospodinom đavolom, mislili su da su bili na koncertu, da su se odlično proveli i ludo zabavili. Zamislite silinu reči koju u jednom trenutku izgovara 50, 70 ili ko zna koliko hiljada ljudi u velikim evropskim gradovima. I zamislite kako bi bilo divno da su se svi ti ljudi sa istim zanosom i sa istom strašću molili Bogu. Da držimo veru česnu, pomozite vi proroci, pomozite apostoli, pomozite sveti oci. Vero naša bogonosna, vero slatka spasonosna, ti na zemlju Boga svodiš i na nebo nas uzvodiš. Čovek je duhovno biće i ako nije sa Bogom, bit će sa Božjim protivnikom. Ako se ne napoji vode sa istočnika živonosnog, napojit će se iz bare. Ako ne zasiti svoju prirodnu duhovnu glad rečju Božijom, morat će da potraži hranu na drugoj strani. To je kao kada umesto ukusnog i zdravog obroka odemo na kiosk i uzmemo brzu hranu. Čoveku se danas nudi instant duhovnost. Prosvetljenje za pola sata. Razni life coachi i gurui nude čoveku samo spoznaju, samo spasenje, samo isceljenje. Sve to u stvari služi samo tome da bi se čovek odvojio od svoje suštine, da se kad mu je teško ne bi obratio Bogu za pomoć, odnosno da ne bi zamolio za pomoć onoga koji ga je stvorio,
od prašine i udahnuo mu život. Hrišćanin pak zna da je zmija navela čoveka da krene putem samo zakona i samo spasenja. Hrišćanin zna da čovek nije sam. Hrišćanin zna da je spasenje u krstu Hristovom. Hrišćanin zna da čovek sebe može nazvati tim imenom samo ako živi po učenjima svetih otaca, po učenjima apostola i po učenju samog Gospoda Isusa Hrista. Mi hrišćani verujemo u vaskrsenje iz mrtvih. To znači da smo došli na svet, jedan put se rodili i mi smo neponovljive ličnosti. Te neponovljive ličnosti postoje u večnosti i smrt nije kraj našega postojanja i nije poslednje što možemo da kažemo o sebi. Verujemo u vaskrsenje iz mrtvih. Očekujemo da zajednicu koju smo ovde počeli da izgrađujemo sa Bogom, ona u ponoći bude ostvarena. Da imamo opštenje sa Bogom koji ima svoje ime. Sa Bogom koji je Sveta Trojica, Otac, Sin i Sveti Duh, sa Bogom koji nam se u Hristu otkrio ovde u svetu. Dakle, to nije vera u nešto bezlično, u neku silu, u nekakav bezlični entitet koji zapravo nema ni samosvest, a kamoli odnos sa drugim. Razlika između našeg hrišćanskog Boga, koji je živa ličnost, koji je tvorac sveta, koji je ljubav po svojoj suštini, koji podrazumeva da smo mi ljudi slabi i nemoćni i koji nas prihvata upravo takve kakve jesmo. Postoji, dakle, razlika između takvoga Boga i Boga koji je jedna bezlična, večna suština u kojoj nema nikakvog života. Zato nirvana tamo jeste jedna od osnovnih vrednosti i cilj postojanja. To je zapravo ugasnuće. To je promocija smrti, a ne promocija života. Hrišćanstvo nije neka sinkretistička sekta, već istina Boga živoga. Zato ne može da se spaja nespojivo. Ne može hrišćanstvo i budizam, ne može hrišćanstvo i hinduizam, ne može hrišćanstvo i kabala. Ne može hrišćanstvo i joga, ne može hrišćanstvo i reiki. Ne može hrišćanstvo i hiromantija, ne može hrišćanstvo i ezoterija, ne može hrišćanstvo i okultizam. Ne može hrišćanstvo i horoskopi, ne može hrišćanstvo i proricanje. Ne može hrišćanstvo i reinkarnacija, jer vera u reinkarnaciju negira nadu u vaskrsenje. Ovi koji nam dolaze sa istoka veruju u reinkarnaciju i veruju u karmu. Karma je dijametralno suprotna od onoga što je osnovno svojstvo čovekova, to je njegova sloboda. Šta podrazumeva reinkarnacija i šta je moguće postići kroz, recimo, jogu, kroz meditaciju, po učenju mnogih od ovih religijskih grupa o kojima je reč. Oni, dakle, veruju da je moguće seliti se iz oblika u oblik, rađati se ponovo u milione i milione mogućih varijanti i oblika. I čak kažu da je moguće spoznati ili kroz otkrivenje koje ćete dobiti od gurua, od učitelja, ili i samostalno šta smo bili u prethodnom životu kroz meditaciju, kroz jogu, kroz neku vrstu samospoznaje. Dakle, moguće je da neko spozna. Naravno, mi ćemo staviti navodnike, jer to sigurno nije autentična, istinska spoznaja. Moguće je, dakle, da neko po njima sazna ili spozna da je u prethodnom životu njegova majka bila njemu kućni ljubimac, a da mu je otac bio, recimo, homoseksualni partner, da mu je baka u nekom prethodnom životu bila ljubavnica, da mu je rođena sestra u prethodnom nekom od života bila supruga. I sad zamislite nekoga ko, ponavljam pod navodnicima, spozna tobož tu istinu šta je on bio u prethodnom životu. Te je bio žaba, te kućni ljubimac, te homoseksualni partner, te ljubavnik sa rođenom sestrom, majkom, bratom i tako dalje i tako dalje. Kad on uđe u tu spoznaju
da zapravo on nije neponovljiva ličnost i da njegov otac, majka, brat i sestra nisu neponovljive ličnosti koje će postojati takvi kakvi jesu i u večnosti, kakav on onda može da ima odnos sa tim svojim bližnjim? Dolazimo u opasnost da se potpuno izgube lični odnosi koje gradimo sa svojim bližnjima ovde na zemlji i koji se nastavljaju u večnosti. I šta je cilj svakoga čoveka dok je na zemlji? Cilj je da dođe do nirvane. Šta je nirvana? To je potpuno otupljenje, potpuni gubitak osjećanja emocija, to jest vezanosti, jer emocija je veza za bilo šta što je od ovoga sveta. Hrišćanin ne meditira, hrišćanin se moli. Hrišćanin ne zuri u sunce, ne grli drveće. Hrišćanin se klanja pred ikonom i pred časnim krstom. Hrišćanin ne izgovara mantru, nego uznosi molitvu. Hrišćanin u stvari zna da se ne može služiti dvojici gospodara. Pojam koji treba razumeti na pravi način, to je molitva. Mi u hrišćanstvu imamo s jedne strane molitvu, a svi ovi pokreti imaju meditaciju za koju se smatra da je neka vrsta molitve. Međutim, u pitanju su potpuno dve suprotne ili potpuno različite realnosti. Molitva je dijalog. Molitva je naš razgovor sa Bogom. Molitva od čoveka čini biće zajednice koje se afirmiše pre svega kroz razgovor sa Bogom, kroz druženje sa Bogom u molitvi, a onda se razvija i obogaćuje mogućnost i sposobnost čoveka da kao ličnost autentičnije opšti sa drugim ljudima. Pritom, čitav naš život u stvari treba da bude molitva. Sve što radimo je molitva, ukoliko mi to činimo u slavu Božiju i s druge strane ostvarujemo sebe kao bića koja praktikuju evanđeljske principe života. Dakle, molitva čini čoveka u potpunosti i afirmiše ga u potpunosti kao socijalno biće. Mi ćemo to reći kao biće zajednice. A meditacija je pokušaj da se fokusira, da se koncentriše misao na nešto u zavisnosti toga šta je predmet meditacije, da se gleda, da kažemo, u jednu tačku i da se čovek potpuno odcepi od svih. Meditacija vodi u jedno potpuno samozatvaranje, u jedno potpuno razbijanje zajednice, a opet sa ciljem ne da se uspostavi komunikacija sa Bogom, nego da se rasplinemo, da nestanemo, da prestanemo da postojimo. Molitva nas, znači, vodi u bujanje života. Što je intenzivnija molitva, utoliko smo više u komunikaciji sa svim ljudima. Pre svega sa onima s kojima smo u neposrednom kontaktu iz svoga okruženja. Ali molitva nam daje mogućnost da komuniciramo i sa ljudima koji nisu pored nas, jer su sa nama u molitvi. A meditacija odstranjuje, otuđuje i one koji su tu pored nas. Prema tome, meditacija afirmiše samoljublje, samodovoljnost, samozatvaranje, a molitva afirmiše ljubav, zajednicu i uvek podrazumeva Boga i kroz Boga prisustvo drugog čoveka. Kada sam prvi put ušla u crkvu, sve mi je bilo neobično. Nikako nisam mogla da se namestim, nikako da se usredsredim. Mislila sam čas o jednom, čas o drugom, a sve nekako bez smisla. Pogled mi je lutao. I baš kada mi je palo na pamet kako sam pogrešila što sam došla i kako je nemam šta da tražim u crkvi i da bi najbolje bilo da odem, ugledala sam fresku na kojoj je prikazano Hristovo raspeće.
Taj motiv mi je bio poznat, ali ništa mi nije značio. Ja zaista nisam shvatala smisao raspeća, jer ništa nisam znala ni o žrtvi za iskupljenje sveta, ni o vaskrsenju. Ali toga dana na fresci sam videla majku i sina. Sina koji umire strašnom smrću i majku koja stoji kraj njega i zna da ne može da ga spase. Gleda njegovu muku i čeka njegovu smrt, bespomoćna i jadna, skrhana bolom i unesrećena zauvek. Videla sam majku i sina. Videla sam ljubav, patnju i agoniju. I pomislila sam kako ona, ta nesretnica pod krstom, zna šta znači izgubiti dete. I da me ona razume. Osjetila sam da mi je bliska, da mi je bliža od svih. I zaplakala sam. U isti čas setila sam se da joj se mnogi mole za pomoć i milost. Ali kako da se pomolim ja, koje se nikada u životu nisam obratila Bogu i silama nebeskim? Ja koja sam poverovala da Bog postoji, tek kada sam se uverila da su oko mene đavolove sluge. Kako da sastavim molitvu? Kako da je izgovorim, makar u sebi? Kako da otvorim srce Majci Božjoj? Kako da se predam? Majka ume i može sve što je potrebno njenom detetu, pomislila sam, i posegnula sam za tim znanjem srca. Ja ne znam gde je moj sin, ali ti znaš. Ja ne znam kako mu je, ali ti znaš. Ja ne mogu da ga sačuvam i da mu pomognem, ali ti možeš. Molim te, pomozi mi i sačuvaj ga. Vrati mi ga. Izgovorila sam u sebi gledajući fresku raspeća. Nekoliko puta ponovila sam ove reči. Izgovarala sam ih umom, a onda sam osjetila toplinu u grudima. Osjetila sam da su te reči, da je ta molitva u mome srcu i da je iz srca šaljem toj napaćenoj i milosrdnoj majci koja je izgubila sina. Plakala sam i molila sam se. Molila sam se i plakala sam, a ona me je gledala, tužna i zbog svog i zbog mog sina. Tada nisam znala da sam tom molitvom i život i dušu moga deteta poverila presvetoj Bogorodici. Da jesam, bila bih spokojnija. Svet u kome danas žive naša deca stvorili smo mi, rođeni u drugoj polovini 20. veka. Mi koji smo prihvatili mnoge laži i poverovali u njih kao u najveću istinu, zato što nam niko nije rekao da su laži i zato što nam je bilo lepo da u njih verujemo. Učili su nas da nema Boga, a kad nema Boga, nema ni đavola. Postoji samo čovek i tom čoveku sve je dopušteno. Taj čovek, to je čovek Darwinov, nastao u borbi za opstanak sa drugim životinjama. To je čovek Ničeov, čovek nad čovek. To je čovek Maksima Gorkog, onaj što gordo zvuči. Takvom čoveku Bog nije potreban, takav čovek dovoljan je sam sebi. Takav čovek je u stvari obogotvoren. I taj obogotvoreni čovek, umesto da sa ljubavlju kaže neka bude volja tvoja, i umesto da sa ljubavlju i glave priklonjene Gospodu kaže sami sebe i jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo, krenuo je za Božjim protivnikom, za onim koji se pobunio protiv volje Božije i ne znajući šta priča, izgovara reči oca satanizma. Čini ono što hoćeš i neka ti to bude sav zakon. Srećom, Bog voli ljude i zbog toga im nudi spasenje. Ali uz mogućnost spasenja, Bog je dao čoveku pravo na izbor. U 21. veku ljudi imaju dve mogućnosti. Ili će služiti đavolu, ili će raskinuti savez sa đavolom i okrenuti se Bogu. A šta će ljudi uraditi, šta će čovek uraditi, to je pitanje svih pitanja.
to je pitanje opstanka i ljudskog društva i porodice i čoveka kao pojedinca. Jer tamo gde nema Boga, spasitelja, tamo nema ni spasenja. Tamo gde nema mesta za Boga, nema mesta ni za čoveka koji je nastao po njegovom liku i podobiju. Ukoliko želimo da preveniramo sektno delovanje u nekom svom okruženju, u porodici, u društvu, u radnoj nekoj zajednici, preduzeću gde radimo, u crkvi, moramo poznavati metodologiju rada savremenih sekti. Znači, to nisu više udruženja koje su s one strane fronta. Oni su tu među nama i oni često puta su u ruhu naše vere i sa nekim spoljnim obeležjima koje na prvi pogled ukazuju da su oni upravo u veri i u sistemu vrednosti koji i mi zagovaramo. I zato je od njihova opasnost i veća, zato što su nevidljivi. Jedna od zamki vremena u kojem živimo jesu i široko postavljena ljudska prava ispod koje površine, gde je sve moguće i sve dozvoljeno, često puta su putevi koji vode ka destrukciji. Država reaguje onda kad se desi krivično delo. Kad se desi krivično delo, često je kasno. I to ne govore, to nije samo slučaj u Srbiji, to je slučaj i na istoku i na zapadu, u Evropskoj uniji. Jednostavno imamo tu taj ples sa ljudskim pravima se često puta vodi na jedan najsuptilniji mogući način. Znate, da nekom dozvolite prava, ali da ta prava ne budu na štetu drugih. Koliko je moguće da ja citiram apostola Pavla, sve vam je dato na volju, nije vam sve na korist. Neka vrsta opreznosti mora da postoji u odnosu na sve što se nudi kao duhovnost, a potpuno je novo i neka vrsta preispitivanja pre nego što biramo pojmova i sadržaja morali bi da postoji. Naravno i crkva ima zadatak pre svega svoju pastvu, svoje vernike, one koji dolaze u crkvu, da obaveštava, da edukuje, da vaspitava, da razgraničava pojmove. Da kad se kaže vera u Boga, objasnimo šta to znači za nas. Glavno uporište i roditeljstva i porodice i opstanka pojedinca je u stvari ljubav, požrtvovanje, ali i odgajanje dece u duhu Božjem. Sveti Luka Krimski je rekao: nema veće obaveze pred Bogom i preče dužnosti majke nego što je briga o njenoj deci. A Sveti Jovan Zlatousti je upozorio da su oni koji zanemaruju hrišćansko vaspitanje svoje dece veći zločinci od čedomoraca, jer čedomorci odvajaju telo od duše, a oni koji zapostavljaju hrišćansko vaspitanje svoje dece i dušu i telo bacaju u oganj pakleni. Ove dve misli su u stvari moto romana Onda je došla dobra vila, a u isto vreme na najbolji način označavaju ono što ja mislim. Dakle, da roditeljima ništa, apsolutno ništa, ne sme da bude ni preče, ni važnije nego što su njihova deca. Samo je potrebno da se mladima jasno kaže šta su to prave vrednosti, da se i ono što je pravo i dobro i ono drugačije jasno i precizno imenuje. Potrebno je da se mladima jasno kaže zbog čega mogu da budu ponosni, a čega bi trebalo da se stide. Da im se jasno kaže šta je dobro, a šta je zlo. I tu je u stvari ključna uloga porodice. Porodica je ta koja mora da vodi borbu neprestanu za prave vrednosti, a time i za živote svoje dece. Međutim, da bi na pravi način mogli da vaspitavaju decu, pre svega, dakle, majke, jer one su te koje se najviše bave vaspitanjem dece, moraju da promene sebe. Moraju da počnu da razmišljaju drugačije. Moraju sebe da utemelje u veri.
I tek tako, utemeljene u veri, one će moći da prepoznaju sve zamke vremena u kome živimo i da od tih zamki odbrane svoju decu. Ja verujem u naše svetitelje. Verujem u dobrotu i milost Majke Božije, brzopomoćnice. Verujem da su pobede Božjih protivnika kratke i prolazne, a da su Božje pobede večne. Ti priteci u nevolji, Marijo slavna, neka svako bude bolji, Marijo slavna. Tebe slave anjeli i mi grešni na zemlji, Sveta Majko Boga Hrista, Djevo prečista. Tebe slave anjeli i mi grešni na zemlji, Sveta Majko